Vinksice, pogledajte. Fantastični smaragd. Prvi magični predmet koji ćemo iskoristiti da napravimo ključ za legendarijum. Što pre nabavimo i ostale, to bolje. A umeđu vremenu možemo da iskoristimo ovaj post-piratski period za odlazak na plažu. Odlična ideja. Hajde da potražimo Defnu i momke. Ej, druže, izvoli. Hvala, ortak. Ovo je najbolji kokos shake na ostrovu. To se zove život. Nemoj previše da se opuštaš, Neks. Samo se malo hidriram. Ne brini. A, trebalo bi da smo u svetu legendarijuma i da pomažemo Vinksicama. Ne brini, Toren. Vinksice umeju da se brinu o sebi. To je tačno. Hajde. Hajde da se prošetamo. Simpatično. Hej, Defna, pogledaj. Šta? Izgledaš isto. Upravo si. Lako je, Riven. Sve je u zglobu. Vidiš? Kapiram. I kad jednom shvatiš, lako je. Pa kokos shake-a. Izgledaju odlično. Nikad nisam probao tako nešto. Stiže! Hej, momci, čuvajte se. A izgleda da nikad nećeš ni probati. To je veština kojom ćeš tek ovladati. Samo nastavi da vežbaš i bit ćeš super. To nije bila slučajnost. Sljedeći put ću te srediti. Šta si se dogovorio sa Lejlom? To je moja stvar. Gledaj svoje posla. To je i moja stvar, jer mi je stalo do nje. Ali njoj se sviđa neko drugi. Za sada. Hej, ljudi, vratile smo se. Imamo fantastični smaragd. Uprkos najezdi zombi pirata. Fuj, ježim se pri samoj pomisli na njih. Bravo, Bloom. Sjajna novost. Ajsi, vratile ste se? Pokušaj da prikriješ svoje uzbuđenje, Selina. Samo sam mislila da će vam trebati više vremena da sredite Vinksice. Mislim... Pa u tome i jeste stvar. Izgleda da ako se predugo ostane u svetu legendarijuma... Više se nikada ne vratiš. Da li ti je ta sitnica možda nekada pala na pamet? Nisam imala pojma o tome. Onda je dobro što ste otišle na vreme. Da, u suprotnom bismo zauvek ostale u toj knjizi. Sva sreća, pa smo čule bakicu koja je upozorila Vinksice na tu činjenicu. To znači ako ste vi otišle pre njih da... Možda su one ostale zatočene. Hajde da proverimo. Magično oko. Pokaži nam Vinksice. O ne! Em su se izvukle, em su našle smaragd. Bloom, tako je lep. Mjuza, Hej, hajdemo na plažu da se malo osunčemo pre nego što krenemo nazad u Alfeju. Ne smemo da ostanemo predugo. Moramo da nastavimo potragu za drugim magičnim predmetom. I konačno završimo sa tripsticama. Da završe sa nama. Biće obrnuto. Selina, zagrij legendarijum. Pošalji neka stvorenja na Vinksice.